Otac i majka su mi ovde rodile. A opština Dimitrovgrad daje li vam nešto da vam pomogne? Opština Dimitrovgrad, da vam kažem, ispali su nefer. Kako mogu da dozvole da živite u ovakvim uslovima? E pa to je vladica da se pita zašto je to dozvole. I socijalno. Ja sam im rekla, pre 20 godina Velin i Veselinov, ti su bili predsednici Tuvanjina Priš, samo radnici pogrešiše ovo, ne staviše u ova drva, ono kako se kaže da ne jede crvotočine. Evo ga sad sve propalo, keramide gore. Treba se da stave nove. Oni nove prodaše i piše na rakiju. Ploče donesuše koje padnu ili proteče da padne da turimo nove. Oni prodaše za rakiju. Evo da vidite kako spavaju dve sestre ovde. Ovde je jedan krevet, ovde je ženi drugi krevet. Ja stvarno ne mogu da zamislim da u 21. veku dozvoli neko da dve osobe koje su voljne da rade na muke stavene, slobodno reći, i žele da ostanu u svoje selo, da nažalost opština Dimitrovgrad ne želi da ih čuje uopšte.